Stále malom vrteku. Ja som údan več 2000 godina. Jo, tu božo bož. Kod mene se ništa ne menja. Pa kako je stanje kod tebe, Mina? Došla sam da te pitam za nešto. Ja, majko, rodi, si me rodila ovakvu i jebem li ti. Šalim se, drvo, došla sam da te pitam nešto. Pitaj, Mina. E, ovako, pošto ja sam stvarno pušač godinu i po dana, ali ove cigare nigde ne postoje u zadruzi da se, da se kupe, došla sam da te pitan kako mogu da ih kupim kod tebe sem sa parama. Mama, Mina. Dobro, došla sam da te pitam jel mogu neki zadatak da izvršim do sutra. Možda 2 do 3 dana. Mene najviše interesuju tajne. Najviše. Pa, pre 2 dana su se Zoran i Filip ljubili u krevetu dok sam ja bila ljubomorna. Ne znam kolika ti je to tajna. Sve što ja nisam čuo, to je tajna. Pa ne znam da li si čuo za ovo što ti upravo govorim. Do pre 2 dana su se ljubili u mom krevetu dok sam ja bila ljubomorna na Jacksonu. Za to znam. Pa, ne znam što da ti kažem, šta još imamo. Ništa, Jackson i ja spremamo bebu. Ne znam da li to znaš. To su neki noviteti. Pa, ne znam, ali ja to pridam od kad sam ušla. Na svakom sastanku bar jednom spomenem našu buduću bebu. Pričaj mi o tome. Pa šta da ti pričam kad sve znam. Šalim se. Pa ništa, ja potenciram na tome. Ali znam da sam mlada, ali nebitno što sam mlada, ja ti govorim. Ko zna, možda se nešto desi, možda nešto bude. Možda sutra, možda večeras. Ko zna. Nego došla sam da vidim da li hoćeš nešto za zamenu za 2 kutije cigareta.